Druga poslanica Korinćanima, druga glava. A ovo odlučih u sebi, da vam ne dođem opet u žalosti. Jer ako vas žalostim, ko će mene da veseli? Možda onaj koga ja žalostim? I baš to sam vam pisao, da mi prilikom moga dolaska ne pričine žalost oni koji bi trebalo da me raduju, uzdajući se u sve vas, da je mora radost radost svih vas. Pisao sam vam, naime, od mnoge nevolje i strepnje u srcu, sa mnogim suzama, ali ne da vas ožalostim, nego da upoznate ljubav koju izobilno imam prema vama. Ako je pak neko izazvao žalost, nije mene ožalostio, nego donekle da ne preteram sve vas. Tome je dosta ovaj ukor od većine, tako da naprotiv, treba radije da mu oprostite i da ga utešite da prevelika žalost dotičnog ne satre. Zato vas molim da pokažete ljubav prema njemu. Radi toga sam vam baš i pisao da poznam vašu vrsnoću, da li ste u svemu poslušni. A kome vi nešto opraštate, tome opraštam i ja. Jer i ja što sam oprostio, ako sam što oprostio, oprostio sam pred Hristom vas radi, da nas Satana ne prevari, jer znamo šta on misli. A kad sam došao u Troadu, da propovedam evanđelje o Hristu, pa mi se otvoriše vrata u Gospodu, nisam imao pokoja u svom duhu, pošto nisam našao svoga brata Tita, nego se oprostih od njih i odoh u Makedoniju. Ali hvala Bogu, koji nam svakda daje pobedu u Hristu i na svakom mestu preko nas širi miris svoga spoznanja. Mi smo Hristov ugodni miris Bogu među onima koji se spasavaju i među onima koji propadaju, jednima miris od smrti za smrt, a drugima miris od života za život. I ko je za sve ovo podoban? Jer mi ne trgujemo rečju Božjom kao što to čine mnogi, nego kao iz čista srca govorimo, kao od Boga pred Bogom u Hristu.